Obično ljudi misle da ako daju svoju nekretninu u ponudu u 5 ili 10 agencija da će brže i uspešnije prodati. To u praksi baš i nije slučaj. Ako mene pitate kako je moje mišljenje, apsolutno, jedna nekretnina u jednu agenciju. A evo i zašto je to tako. Ako date nekretninu u više agencija, te sve agencije znaju da one nisu jedine koje imaju tu nekretninu u ponudi i smatraju ako proda neka druga agencija mi nećemo ostvariti proviziju, naš trud, naš angažman će biti uzaludan. Ako date samo jednoj agenciji, oni znaju da će tu nekretninu prodati pre ili kasnije, apsolutno su motivisani i angažovani na prodaji te nekretnine i naravno znaju da će ostvariti na kraju svoju proviziju. Kada birate agenciju s kojom radite, vi naravno to radite tako što prvo vidite koji su njihovi uslovi, šta oni vama nude da bi prodali vašu nekretninu i posredovali, koji su njihovi kanali komunikacije, prodaje, marketinga i svega ostalog, ali ono što je najvažnije, to je neko poverenje, neki utisak da to neko može uraditi za